Reprezentativka Srbije Jovana Brakočević iskoristila je pauzu posle olimpijade, posetila grad na Begeju i odbojkaški klub Proleter. Jedan od najboljih srpskih i svetskih odbojkašica Jovana Brakočević ovih dana je, doduše na veoma kratko, boravila u svom rodnom gradu, na zasluženom odmoru. I pored dosta obaveza koje mora da završi, rado se odazvala pozivu iz odbojkaškog kluba Proleter da poseti jedan trening. Devojčice koje par godina vredno treniraju sa trenerom Anom Petrović sa nestrpljenjem su čekale ovaj susret, a ne treba isticati njihovo zadovoljstvo kada se Jovana konačno i pojavila. Šta za tebe znači ovaj susret sa Jovanom Brakočević? Sve. Najbolja odbojkašica po meni. Jesi srećan što si danas videla Jovanu Brakočević? Jesam. Si gledala nekad na televiziji? Da. A zbog čega si izabrala baš ovaj sport? Pa ne znam, volim da igram odbojku i kad sam gledala na televizoru kad su igrali, uvek sam htjela da treniram. A ko ti je idol? Jovana Brakočević. Pretpostavljam da je ovo za tebe večeras bio poseban događaj, što je ona došla? Da. Šta bi volio da postigneš u odbojci? Pa isto kao i ja. Autogrami su naravno bili neizbežni. Evo večeras svoje devojčica sa puno uskićenja čekala ovaj trening zbog tebe, ja pretpostavljam da to tebi prija i na neki način ti si tako počela, ne? Pa ja se sećam kad sam prvi put videla Vanju i Nikolu u sportskoj hali ovde u Zrenjaninu, da je to za mene bilo nešto neviđeno, najveća emocija koju sam ikad u životu osetila i to i dalje negde nosim u dubini duše i zbog toga i ovo sve radim. Posećam treninge ovih mlađih selekcije jer znam koliko to znači devojčicama koje prate i koje se bave ovim sportom i to je sigurno jedan podstrek kad vide nekog koga su gledale pre toga na TV-u. Da li si zamišljala da će doći i tako vreme, jednog dana, da tebe tako usmatraju? Da ne bi bilo skromnosti ili neke lažne, jesam, iskreno, od uvek sam radila na tome da dođem do ovde dok sam i mislim da nisam ni blizu onoga što je moj san. Znači ja želim mnogo, mnogo više za sebe i nadam se iskreno da ću to ostvariti, a s tim ide i popularnost i slava, sve ono što je neminovno.